Postoji, čini mi se, neka predrasuda da se čovjek rodi za dublu i onda igra super dublu i osvaja titule i tako. Ali meni se čini da se dublu ipak, postoji tu još nekih elemenata. Da li se dublu uči, jer ovaj kamp baš za dublu, Ivan? Uči se naravno kao i single što se uči, pogotovo što u dublu ima jako puno kombinacija, više nego u singlu i sve te šeme igre moraju da se nauči. Mi ćemo im danas, odnosno ovih dana, dati samo neke osnove, a ukoliko oni usvoje neke stvari, ako usvoje i prenesu na sledeći turnir, bit će super. Jer ne verujem da će sve moći da prenesu na igru, mora da se vežba i dalje. Ali uči se isto kao i sve ostalo. Dejane, da li se dovoljno, šta vi mislite o ovome? Da? Pa često možemo da vidimo na turnirima kako deca kad igraju dubl, u stvari igraju dva singla. I često možemo da primetimo kako oni zapravo igraju jednobrazno. To upravo dolazi iz toga što na treninzima jako malo rade na returnu, jako malo rade na servisu, returnu, na volejima. Ne stiže se na tome da se radi ili se ne daje značaj. Ili se ne daje se značaj na tome i onda djeca jednostavno imaju problem. Da li su u inostranstvu, da li vam je poznato, da li ima zemalja gde se više radi na dublu? Da, jako dosta zemalja radi na dublu. Jednako je dubl zastepljen na treninzima kao i single igra, mogu da izdvojim Češku, Francusku, Veliku Britaniju, pa čak i nama u komšiluku Hrvatska, gde oni jednostavno na svojim trenizima... Da, vidim, da. I ovih mali pa postižu odlične rezultate. Tako je, i kao mali postižu odlične rezultate iz razloga što jako dosta vremena posvećuju i razvoju igre u dublu, a ne u singlu. Jer opet s druge strane, kad radite na dublu, to razvije neku drugu dimenziju. Igračima daje mnogo više veština i mnogo više znanja koji kao oni kasnije mogu da implementiraju svoju single igru. Jer ovde zaista moraju da rade puno više na returnu, moraju više da rade na igri na mreži, što im apsolutno omogućuje posle u singlu da budu i hrabri, da neke takve stvari primene u single igru. I vole i te stvari. Da, na kraju kraja mogu da naprave karijere u dublu. Kao što su mnogi igrači koji znamo. Da, da. Ovde mi imamo stvarno vrhunskog Nenada Zimanjića koji je stvarno počinio. Pa i Boba Živojnović mislim da je bio prvi. On je bio prvi. Sad beše Meksikancem jednim, kako beš? Jao, zaboravili smo, da. Igrao je sa Bekerom, da. Ali Beker nije imao vremena, verovatno, da. Suviše da se posveti dublu zbog svoje single karijere. Mi se iskreno nadamo da ćemo uspeti nekoga od dece da inspirišemo da dostigne uspehe srpskog dubla. Mi moramo priznati da smo ipak imali dva igrača koji su bili broj jedan. Da. A mnoge zemlje razvijene i koji poprilično forsiraju tu igru nisu uspeli da imaju takav broj igrača. I nadamo se da ćemo kroz ovakav dubl i neke sledeće dublove uspeti da inspirišemo nekog od ovih dečaka i devojčica da opstanu u dublu i da pronađu sebe u toj zanimljivoj igri. Da, ja znam da će mnogi od njih sad već na proleće krenuti na tenis Europe turnire, tamo se i poeni značajni dobijaju za dubl i pretpostavljam da tako je to isto, da i vama bila motivacija da im pomognete da se tu... Tako je, jedna od ideje je upravo i to i razlog zašto smo ovo organizovali, to je da pomognemo njima koji igraju te internacionalne turnire, da mogu na neki lakši način da uđu na rang liste, da bi za single turnire kasnije imali prostora da ulaze u glavne žrebove i da prolaze kroz turnire sa mnogo boljih pozicija. A takođe, hospitality, ukoliko ostajete u glavnom turniru, u dublu, takođe imate besplatan hospitality na turnirima prve kategorije. Da, i onda sve to olakšava. I onda to sve olakšava roditeljima teniski život. Nema finansijskih izdataka dok ste u turniru i mnogo je lakše onda organizovati neki turnir više u toku godine. A takođe, ulazi u rang listu, kako na Tennis Europe-u, tako i na ITF-u. Čak na ITF-u računa se najboljih 6 singlova i najboljih 6 dublova. Znači, ITF u konkurenciji do 18 godina izjednačio je kvalitete singla, kvalitete dubla. Tako znači, da oni 16. 17. godine oni već ulaze u... Tako je. A da li ste zadovoljni kako deca ovde prihvataju sve to, da li ste zadovoljni njihovim odzivom, ponašanjem, tako? Jasno. Čak evo Deki dok je dovozio klince na treninge, su mu rekli u kolima kako su zadovoljni. Zato što su mentalno rasterećeniji nego kad igraju singlove. Ipak je to timski rad, to je njima sve novo, zanimljivo i uživo igre. Neka nova dimenzija. Što se vidi? Pa da, potpuno drugačije. Tu su ceo dan zajedno od 8 do 6. Malo futbol, malo hrana, malo teorija, malo... Ima da, imamo i predavanja, onako da zaokružimo temu i to je to. Postavljaju pitanje?
da. Postavljaju pitanje. Da, da. Postavljaju pitanje što je jako dobro. Znači da su se... Vidi se da ih ovo interesuje. Da. Tako je, vidi se da ih interesuje, žele da budu bolji u ovome. Shvataju ovo kao igru, što je u osnovi najbolja polazna tačka, jer kroz takav pristup oni će mnogo više da nauče nego ako posmatraju ovo kao neku obavezu. Da, da. A svi koji su se prijavili zaista su došli da, da uče nešto novo i koliko vidimo uživaju i učenju. Da, da. Planirate li možda da se ponovi opet neki ovakav tip kampa? Da, u planu imamo da ponovimo ovakvu vrstu kampa. Ovo je, kada govorimo o dublu kampu, imamo neki bazični kamp. Znači osnovne taktičke stvari, mentalne stvari neophodne za igrače, a kasnije planiramo da ponovimo ovakav bazični kamp i organizovat ćemo i kamp za napredne igrače. Znači recimo ova deca koja su ovde prošla već imaju prostora da za nekom periodu 3 do 6 meseci organizujemo kamp u dublu sa naprednim stvarima koje im može pomoći da još više savrše svoju igru. E, odlično, hvala, hvala vam na, i na ovim izjavama i srećno dalje na, na, na kampu i na budućim svim poduhvatima. Nenade, hvala vama na podršci. Hvala. Hvala.